da bi se prehrambeni proizvod pakovao u inertnoj atmosferi, od opreme je potrebna boca sa određenim vrstom gasa ili određenom smešom, zavisno od proizvoda koji se pakuje. Regulator pritiska koji ima 2 manometra i jedno crevo koje ima brzu spojku. To je sve što treba od opreme i to se direktno spaja na mašinu za pakovanje. To je ceo komplet. Kada se radi sa gasom, boca treba da bude otvorena na glavnom ventilu. Sve što vam treba to je ključ 32 kojim se regulator pritiska montira na bocu. Kada se radi sa bocom, otvori se glavni ventil i podesi se izlazni pritisak na ovom manometru koji je za ovu mašinu oko 1 bar. To je sve što treba da se uradi i kada se prekine sa radom, glavni ventil na boci se zatvara. Na ovom manometru se kontroliše količina gasa u boci koja se smanjuje, a ovaj manometar drugi pokazuje izlazni pritisak ka mašini. Znači, ovaj komplet uvek ostaje kod kupca, on se kupi regulator pritiska i ovaj crevo, brza spojka, a boca se uvek menja prazna za punu i stalno se menja, znači, kao ambalaža. Kako se reguliše pritisak koji izlazi ka mašini? Znači, prvo mora da se otvori glavni ventil na boci da bi potekao gas. Tu skoči pritisak, to možemo i da probamo sad. Otvorimo bocu. Ovde se pokazuje na prvom manometru koliko gasa ima u boci. Ovaj ovde je parametar, znači ovde je samo otvaranje off-on, otvaranje zatvaranje i tu treba obično da bude otvoreno. A na ovom ovde manometru se podešava u stvari pritisak izlazni ka mašini. I tu ćemo podesiti, ne znam, 1,2 bara, lagano ćemo podesiti prema mašini koliko treba. To je sve što treba da se uradi i onda faktički više i ne treba da se dira ovaj deo regulatora kada se on jednom podesi. Sve što treba da se uradi to je da se zatvori glavni ventil na boci, kada se završi pakovanje i kad se potroši boca da se odvrne i zavrne. Postoji uređaj analizator gasova koji ima jednu pumpicu, to je nemački proizvođač Witt, koji je ovako lagan, stoji u ruci i bez njega ne možemo u stvari da utvrdimo da li je dobro spakovan proizvod ili ne. Ovo je jedna iglica koja se probuši pakovanje i iz pakovanja vuče gas i ovde meri koncentraciju kiseonika u procentima, koncentraciju ugljen dioksida, a ostatak do 100 je azot. Bez ovog aparata ne može da se utvrdi da li je dobro mašina spakovala neki proizvod prehrambeni, jer može, ako je preko 20% kiseonika, toliko ga ima u vazduhu, to znači da može da uđe vazduh kroz var, da može da uđe kroz foliju, da je gasno-propusna folija ili neki drugi razlog da bude. Znači, uvek treba proveriti ovakvim nekim analizatorom gasova da li je dobro spakovan proizvod ili ne. Proizvod je spreman, proizvod je navučen ovde na mašinu na diznu i sve što treba da uradimo to je da spustimo mašinu. Trenutno se pravi vakum, ubacivanje gasa u kesu, varenje i devakumiranje. Proizvod izgleda upakovan sa gasom.